Prema legendi, kada je sveti Petar pobegao iz rimske tamnice, sretne Isusa i upita ga, Quo vadis, domine? Kuda ideš, gospode? On mu odgovori, idem u Rim, da me razapnu. Postiđen što beži, sveti Petar se vrati, tamo ga uhvate i pribiju na krst s glavom okrenutom na dole. I tako mučenički umre. Quo vadis se i danas izgovara, kada se hoće naglasiti nečiji pogrešan put. Quo vadis, jasna. Pa ne. Mislim, prvo ću tebe to da pitam, a onda ću da te pitam quo vadis mi, quo vadis... Da. Quo vadis, jasna ništa sad posebno, da. Jasna ide tamo gde je išla i do sada. Ne znam, jasna ide tim nekim putem njenim koji... Je, rekla bih, nije baš nekako uobičajen, nekako imam utisak da od uvek zapravo biram te teže puteve i to je tako, ali očigledno da ja ne mogu drugačije. Ja? Vidi, sve mi je to jasno, da. Tako da, eto, sad, znači, isto kako je i bilo, znaš, ovo sad što se desilo sa Quo vadisa ida, znaš, ništa to ne menja. Ja sam tako bila pelcovana i kad sam bila mlada od tih nagrada, od uspeha, mene to ništa, mislim, meni je samo ono važno, moj neki unutarnji osjećaj, da li sam ja zadovoljna tim što sam uradila ili nisam. Tako da ovo sve što dođe je fantastično i divno, ali u principu smo svi na nuli uvek. E, vidiš, tačno kao da sam pretpostavila da ćeš imati takav odgovor, nekako postoje neko. Znaš kako kažu ljudi, slično se sličnom raduje, pa valjda ima tu i malo toga. Ima, da. Ali, pa dobro onda, je li lakše biti niko ili neko? Da, lakše biti niko. Da, jest. Da. Pa ne znam, da, mislim, ja mislim prosto, da... Ili se ljudi rode da budu nekako... Misle da im pripada da budu neko uvek, svuda i kako da, god. Da, puno ljudi da misli da ne znam. Ja mislim da u tim kategorijama uopšte ne razmišljam niko ili neko. Ja mislim da smo mi svi niko, a da smo istovremeno i neko. Aha. Mislim svaki čovek na ovoj planeti i onaj najgori i tako. To je ne mogu uopšte o tome da, ne mogu o sebi da razmišljam, ne znam. Nekad sam neko, a nekad sam niko i to su ono, to se sve teče, dobra, sve se menja. Daj onda da razmišljamo o nečemu što je ovako, što bi se reklo tu oko nas. Ajde. Evo mi smo na Kostačićevom vencu. Da, mnogo je lepo. A? Da. I što sad mi ne dolazimo ovde, a mnogo je lepo? Pa ne znam, mislim, ja imam za sebe objašnjenje, vi ste Beograđani, a ja sam ono žena sa pumpe, ja bih rekla. Ja ceo život, mislim, posle sam se setila da smo trebali zapravo u autu mom da snimamo ovo, pošto sam ja već 30 godina na pola puta između Beograda i Novog Sada. Lepo si to rekla, da. Tako da, eto, ja iz tog razloga. Bila sam jednom i mnogo je lepo, ali u principu znam šta me pitaš. Aha. Znam šta me pitaš. Mislim, zbog čega ne obraćamo pažnju na te svoje lepa mesta koja su tu nama pred nosom. Zašto od šume ne vidimo drvo? Mm-hmm. To je taj neki, valjda, otkud znam, stalni neki rad sa sobom koji bi trebali da činimo, ono, samo što je čovjek toliko ono više izluđen stvarima oko sebe da ono ne može da misli ono o sebi, najmanje o sebi misliš, jel? Ali ima puno lepih stvari. Ja znam tako da imam te dane kada u Novom Sadu ili u Beogradu potpuno samo nešto, neki kadar ugledam, kažem, Bože, koliko je lep ovaj grad, koliko je divno, koliko si srećna, koliko je to dovoljno i tako vidiš, dalje. Vidiš, ali i ovaj Kostačićev venac više da. Liči na Novi Sad nego što, jeste, što liči jeste. Na, da, pa to na ti, ovaj Beograd sad da, koji je prosto... Onaj, ovaj koji mi kvari pogled. Da, recimo, na primjer. Da, jeste, izgleda da će to i biti budućnost. Videla sam jeste. Sada do 2030. zapravo sve će biti to.
Da. Malo će biti Kostarčićevog venca. Da. Pa dobro. Znaš šta, to je to. Ti sad moraš jako da se trudiš da bi pronašao ovakve delove gradova u bilo kom gradu kod nas. Isto tako što moraš jako da se trudiš da nađeš i takve neke fine, divne ljude. Znaš, sve je nekako, moramo sve više i više tog truda da ulažemo, zato što je to potpuno nevidljivo postaje i ti divni ljudi i ti delovi grada koji imaju zaista nekakav duh. Ne znam, mislim, mnogo ljudi voli Dubaji, voli te nešto, znaš. Pa znam, ima je to, da, i okej, ja to mogu da razumem, ali ja volim ovo. I samo me pustite da volim, da imamo i mi ovo i da vi imate i ovo. Jesi ti nekad stvarno mogla da zamišljaš, evo, pre 30 godina, nije bitno, 20, da ćemo mi opet doći u situaciju da govorimo mi i vi? Da, nisam. I šta ćemo sad? Ne znam šta ćemo sad, ne znam. Ja imam utisak da je to sad nekako na svakom pojedincu, neka odgovornost da briše to mi i vi. Da ne, nekako, da, jer, mislim, čekati da to neko drugi reši za nas, ja mislim da ne, nego da mi moramo da se menjamo i da govorimo da to nije istina, nego da je to normalna stvar, da ti imaš, ne znam, da ti kažeš, meni se sviđa ovaj grafit, ova trafostanica, a ja kažem ne, meni se ne sviđa, zašto su je išarali, i da možemo da pričamo o tome, znaš, i da dođemo do nekog zajedničkog rešenja, znaš, da ti meni objasniš zašto te taj grafit nervira, a da ja tebi kažem da je to baš dobro, zato što mladi moraju negde da svoju energiju, znaš, svoju kreativnost da iskažu i tako dalje, da nekako samo treba neko pakovanje da napravimo i tako, znaš. Neka ta vrsta priče gde ćemo jedni drugima objašnjavati da to, ne, mislim, ovde kod nas postalo za sve istog časa idemo u rat. Za sve, mislim, to je potpuno ono više, ne znam gde smo otišli, jel? Ja moram da se vratim na Aidu, zato što sam film pogledala. Dobro. I vrlo sam srećena što mogu da pričam o filmu, a pogledala sam. Za razliku od mnogih. Pa mislim, to jeste čudno, kako smo mi to pristali. Kako smo mi svi to... Evo sad pričamo o svojoj generaciji, o našoj generaciji. Dobro. Mi smo tada imali te najbolje godine, koje sada imaju neki mladi ljudi. Da. Kako mi sada, koji smo sve to proživeli, sa svih strana na ovim prostorima, nekako ne vidimo šta se tamo to dogodilo. I zašto si ti ili bilo koja žena na ovom svetu pristala da bude Aida? Da. Pa nešto nam se dogodilo, nam se nekako... Ne, se osjećaš razočarano? Pa, znaš šta, upravo... Sada ne kao glumica, nego kao čovjek. Kao čovjek, da. Pa da. Da, to jeste neka vrsta poraza našeg zajedničkog, znaš. Jeste, bila sam razočarana i verovatno sam negde i dalje unutar sebe. Mislim, znaš, to te pogodi. Ja sam i do sada imala svest o tome, ali ovo nekako sve sa tim filmom, znaš, sve što se ispodogađalo, to mi je nekako baš to o čemu govoriš, nekako potpuno me osvestilo. Znaš, i to nisu nekakve lake spoznaje, znaš, da su to velike količine ljudi, da to upravo naše generacije koje su, znaš, sve smo prošli, i da i dalje, to je nekako, ne znam, ja mislim da je to lakše. Ja mislim da je to lakše. To je zatvaranje očiju, to je zatvaranje ušiju, to je, znaš, ne tako kao na velike te neke teme koje su se nama dogodile u zajedničkoj prošlosti, u čitavom regionu, nego u običnom životu. Pa što smo mi sad učutali, a mi živjeli taj život? Ko nam je uzeo taj naš nesrećan i tužni život i sad od njega pravi? Da, pa ne znam, to, znaš, to je, bez obzira, znaš, mi imamo ovde, znaš, cenzuru, pre svega informacija i tako dalje, bla, bla, da ne pričamo ono što svi znamo, ali meni, znaš, ono što ja zapažam, to je ta nekakva autocenzura kod ljudi, znaš, i kad se ne mora, oni to rade, znaš, to je nekakav, ono,
strah koji je već naš, ne znam, mislim da je inače strah diktira razna osjećanja i postupke. I postupke, mislim, ne kod nas, nego u čitavom svetu, naravno. Pa mislim, i sada je to sa ovom pandemijom još sve ono pet puta, znaš, podignuto na empty. Tako da, eto, to je to. Tako, znaš, upravo to, autocenzura, znaš, joj, ako sad ovo, ako kažem da mi se sviđa film, čekaj, ti nisi imala autocenzuru. Ti si sedela kod kuće i razmišljala o tom scenariju, pa nemoguće, znaš da živiš. Pa znala si 100%. Pa naravno da sam znala. Mislim, znala si 100% šta će da bude. Pa naravno da sam znala, naravno. Čekaj, čega si ti to napravljena, ja znate, pipnem, jel ti imaš to nešto? Nije, pa nisam, na što mi je najgore kad mi ljudi kažu, hvala ti za hrabrost, govore da sam hrabra, ja uopšte, ja sam, mislim, uopšte nisam hrabra osoba, ja se plašim svega, potpuno sam ono, znaš, uopšte, znaš, ja niti sam ekstrovertna, ja sam introvert, ono, znaš, sklanjam se od svega, uopšte mi ni, uopšte, ne, to ne doživljavam, ja zaista nisam to, ali zamisli ti, ja razmišljam dokle smo mi došli, do tebi govore hvala ti na hrabrosti, zašto, kako, zbog čega, to je moj posao, to je normalno, pa ko će, ja imam 55 godina, pa ko će ako neću ja, šta ću sad, ono, da hrlim ka popularnosti, da se slikam, da sam u časopisima, da mi je to glavni cilj. Pa to je stvarno ono sumanuto i nenormalno. Pa to nisam radila ni kad sam bila mlada, ne, kamo li sad. Mi moramo da pričamo te priče svih strana, znaš. Najgore je to kad ti govore kao da sam ja neka ono, prvo, to je film koji ono nije ni na čijoj strani, ti si to videla i tako, to je jedna ljudska priča, znaš. I sad, znaš, govore kao da sam ja nek, znaš, ono, a šta su oni radili nama, a Naser Orić, a ovaj, onaj, pa znam sve, pa naravno, mislim, pa ti gadovi treba svi da završe tamo gde im je mesto. Za mene je zločin zločin, za mene je zločinac zločinac, a žrtva je žrtva. I uopšte me ne zanima kako se on zove, kako se on preziva, koje mu je boja koža, razumeš, veroispovest. Pa dobro, ko onda sad profitira na tome o čemu sad ti pričaš? Jer ovo nije samo tvoja sudbina. Mi se sećamo Mire Karanović kad je posle 2000-te taj film koji je takođe uzburkao neverovatno. Kao da gledam ponovo. Znači, mi gledamo iste stvari. Stalno. Mi gledamo iste stvari i u ratu i u miru. Mi gledamo... Ti si, evo sad dok mi pričamo, tamo je u Berlinu, jel tako? Ovaj film je. Jeste, da, sad će biti prekosutra. Prekosutra. Jeste, da. Mi sad pričamo o toj nekoj radničkoj klasi u tom filmu. Tako je, tako. Pazi, i nama se dešava sve ono što nam se dešavalo i pre 30 godina. Nama se mnogo više. I 40, i 50. Da. Ti kad se vratiš u našu istoriju našeg naroda ili naroda na ovim prostorima svih, to je stalno, znači mi stalno... Hoće li te sad voleti, pošto si u situaciji, doduše opet mučiš radničku klasu, ali hoće li te voleti ili si rešila da zakucaš svoju sudbinu kao neko ko se doživljava kao neprijatelj? To će me voleti, zato što smo u tom filmu napravili happy end, znaš, i ono kao potpuno utopistički, radnička klasa na kraju pobedi. Veruješ u pravdu? Verujem u pravdu, da, ja u sve to verujem. Znači, nekad se ono činim sebi kao totalna budala, ali totalna budala, ali to je taj, znaš, ono, valjda sam zato u ovom poslu, znaš. A da tamo moraš da nađeš pravdu. Ti uvek moraš da veruješ, ono, beskreno, ako ne veruješ, znaš, neće niko verovati, niko gleda film, niko gleda predstavu. I onda, da, ali ja sam verujući čovjek. Ali može onda stvarno ta gluma, taj film, to pozorište da malo promeni svet? Može, znaš šta, to se stalno ta floskula koristi. A znam, ja volim da je pitan. Da li može da menja svet, naravno da ne može da menja svet, ali može da menja pojedinca. Znaš, zato je toliko važna kultura, znaš, toliko je, znaš, sve pametne zemlje to vrlo dobro znaju koliko je to važno. Znaš, to je prosto, znaš, duhovna kategorija. I to je, znaš, a pojedinac po pojedinac, ja u takve stvari verujem, znaš. Ja ne verujem možda u te široke poteze, možda nekad kad sam bila mlada onda razmišljaš tako, ali to je toliko mnogo. Znaš kako naši stari profesori, oni su uvek govorili o tome, igre iza jednog čoveka. Znaš, kao, ako, znaš,
ako nešto učiniš u jednom gledaocu te večeri, to je toliko mnogo. Ja sam mislila, šta ovaj Branko Pleša priča bez veze? Šta mi to znači? Ja hoću da svi da ovo, da ono, znaš. A onda vrlo brzo shvatiš da je to to i da je to veliko. Pa kažeš to svojim studentima? Apsolutno, kako da ne. Ja njima govorim sve što ja znam. Znači, ja sve. Jel pričaš sa njima o nekom životu koji nema veze mnogo sa glumom? A kako da ne. I šta su ti rekli sada studenti kad si se vratila? Odnosno, kada si dobila ovu nagradu? Ja, oni su skakali do neba. Odmah su mi te noći pisali da su ono beskrajno ponosni. I to je, statika, to je veće od svega. Kako su ti divni? To je veće od svega kad ti mladi ljudi kažu da se ponose tobom. Jer znaš zašto? Zato što ja sam to već govorila, ali mislim, ja to zaista mislim tako. Ta nagrada moja, ona, nije to moja nagrada. To je moja nagrada i nagrada svih nas zajedno, mm-hmm. Znaš? I to je jako važno i znaš, to mladim ljudima pogotovo znači. Da li sada ovi mladi ljudi zapravo isto misle kao ono što se misli da se misli, a to je da je da svaka rečenica da bi uspeo u životu mora da počne sa ja? Ili baš ovo o čemu ti pričaš? Da. Zapravo su oni željni onoga da budu mi. Tako je. Znaš, oni su pre svega su željni da mi odavde šaljemo neke pozitivne signale u svemir. Oni su toga željni. To je podsticaj. Znaš, to je, to je nešto što, znaš, konačno ta Evropa okrenula oči ka ovim prostorima i kao vidi, znaš, ali nije to sad, nego, znaš, ako je Jasna Đuričić tako sjajna glumica, znaš, i oni su napravili, znaš, tako dobar film, pa čekaj da vidimo tu, znači, nije ta Srbija baš, znaš, tako, jer znamo taj narativ koji o čitavom Balkanu stalno ide kao bure baruta, mm-hmm. Balkan bure baruta, jel? I tamo neki primitivci. Tamo neka plemena koja stalno ratuju, što nije daleko od istine, ako ćemo iskreno, isto, mm-hmm. Znaš. E onda povremeno dođu, tako nisam ja prva, bilo je takvih ono stvari puno do sada u svim oblastima našeg življenja, ne samo u umetnosti, jel? Ali to je jako važno. Ja se sećam kad sam ja bila mlada koliko je to meni bilo važno. Ja se sećam, ne znam, 90-ih godina, na primjer, mislim da je Obojeni program, zaboravila sam koja njihova pesma, benda Obojeni program, je bila puštena na MTV-u. Meni je to bilo kao da smo pobedili, znaš, ovde sankcije, ludilo. Eto, znaš, to je... Hajde, ako si normalan, deliš tuđi uspeh. Nije to moje, pa to je uspeh Srbije. Pa je sad, znaš, je li ima onda u tom smislu nade? Vidiš, ovdje je nekako kao da su svi glasniji koji govore u prvom licu jednine. Jesu. A oni koji govore to je naše, ja hoću da pripadam, ali hoću da pripadam nečemu što je moje i ne moram da pripadam da bi stalno bio nešto loš i grozan, ja hoću da pripadam onome što je dobro i lepo. Tako je. I sad, šta mi da radimo? Je li to ta odgovornost naše generacije? Tako je, to je preuzimanje odgovornosti. To znači, znaš, stalno imam to utisak, znaš, kad se kaže, znaš, da preuzmi odgovornost, kao da si ti nešto odgovoran, da se brka sa tim, da si ti spreman, da si ti uvek na mestu, kad ti neko nešto kaže, da si ti obavio sve svoje, mm-hmm. Znaš, zadatke na vreme i tako dalje. Da štikliraš, da čekiraš. Da, neka disciplina. Nije samo to, nego odgovornost kao ljudsko biće, naša odgovornost prema drugom čoveku, prema, znaš, mnogo je to šire, znaš. Jel misliš da su se ta vremena prošla na planeti pa onda i kod nas ili misliš da to... Znaš šta, da, čudan je ovaj trenutak sada koji svi živimo na čitavoj planeti, ali znaš, to će isto da se promeni. Ti imaš i svoju decu, da. Radiš sa decom, mislim, da. U našim godinama oni su za nas deca, da, deca, ali u stvari odrasli veliki ljudi. Da. Šta im fali? Šta im nedostaje? Fale im krila. Fali im krila, mislim, koja, znaš, deci treba, znaš, davati krila, treba ta krila nekako da rastu i da mogu da se, znaš, da se rašire i da, znaš, onda da se jednoga dana vinu u nebesa, znaš, ovde,
znaš, putem negativne selekcije ovoga, onoga, živimo to već ne znam koliko. Decenije. Da, decenije u principu, znaš, prečesto se seku krila ono, mladim ljudima, znaš. To se tiče obrazovanja, znaš, nekog odgoja, generalno. Jesu srećeni ti neki naši mladi ljudi? Sigurno, na kako da ne. Pa e ti mi reci, kao, da. Ja sad isto imam te neke mlade ljude kako oko sebe. Ne. Kako da ne? Ja, mislim, oni su pre svega srećni kad imaju prostor da se izraze. Znaš, da budu kreativni. To nema veze sa, ja, mi pričamo kao ja, znaš, profesor glume, pa kao u tim okvirima, ali to je na bilo koja oblast. No, to su mladi ljudi, posao, da. Bilo koji posao, tako je. Znači, taj prostor za kreaciju, jer svaki čovjek je kreativan i to je toliko važno. Ja mislim da to kod nas potpuno zapušteno, ja mislim da je premalo tog prostora za kreativnost od vrtića, preko osnovne škole do srednje škole, na kraju sa fakultetima. Moj prvi susret s tobom u pozorištu, to negde moram da ispričam. Ja sam gledala tu predstavu Dok nas smrt ne razdvoji. I ne znam, je li igrate? Igramo, da. Preko 100 puta, da. Da, i mislim, vrlo je važno da ljudi pogledaju tu predstavu, zato što sam ja, inače, tu predstavu gledala s mojom majkom, koja je sad pokojna i tad je bila bolesna. Jaoj. I, na primjer, taj moment kada se to sve odvija pred, ne samo mojim, nego očima svih onih ljudi koji su u tom trenutku bili tu, nije tužna priča, možda je tužan kraj, ali valjda to jeste naša osobina, da sve tužne priče pričamo na srećan način. Hvala što radiš tu predstavu i danas, zato što sam se ja sa mojom majkom ozbiljno dobro oprostila. Jao, divno, kako lepo. Vidiš, eto šta je moć pozorišta, šta je moć umetnosti. Tako je. Da, tako da znaš da ništa nije uzaludno. Ne, znam ja to da ništa nije Pa mislim uzaludno. Da ti ja da. Kažem ako ti baš nešto znači. Jeste. Ali nije ni loše ponekad da. Kad si sam. Ali vidiš to kao te tužne priče, znaš. One su zapravo, što se mene tiče, one su pune života. Zapravo te najtužnije priče, one na pravi način slave život, znaš. I zato to uopšte ne priznajem, znaš, puno ljudi, neću to, znaš, neću to, nemoj da mi mračiš, daj, ajmo samo nešto, šta? Mislim, šta, okej, možemo da budemo veseli, da pevamo, da igramo, to je, obožavam, znaš. Ali čekaj, znaš, ono, zato što je u mraku, je svetlo, a u svetlu je mrak. Mislim, znaš, crna sadrži sve boje i sada ne, tu sad ja ne pametujem. Pa da ne pričamo da nema nesreće, ne bismo tačno ni znali da cenimo sreće. Znaš, zato što te tužne priče, one uvijek nude katarzu. Tako je. To su katarzične stvari i ti se osjećaš mnogo bolje kad nešto tako pogledaš i oslobođeno. E, tako da sam ja u stvari sve vrijeme dok si ti se vratila sa ove nagrade, ovo što si, ove vrijeme, koliko je već prošlo? Prošlo je, Boga mi, pa ne znam, godinu dana. Ima? Nema. Od nagrade evropske? Od nagrade evropske? Ne, ali ne. Nema toliko. A od filma? Prikazivanja filma, boga mi, sad već nešto godinu martu, i po dana. Godinu i po dan. Da. E, dakle, znači, skoro dve. Ja da, sam stalno tebe tražila da ti kažem da imaš prijatelja negde u toj daljini i da ti objasnim da je to sve bez veze. Ako slučajno ostaneš sama sa sobom pa pomisliš da su oni u pravu. Hvala ti. Joj, kako je to divno.